Mirko je prošao ovaj tower. A, tako. Mirko je to, Govori samo na priči. Komu radi bre, Vuk Bulja? Ne znam. Bre, znaš si? Vozio nekada. Sve noge istrljim, sve će se prošli put, 20 minuta pojeli tu i sve sam noge stavio. Preko, brate, pre 7-8 godina. Popili smo, međutim, jevaš. Koliko je imao? 90-a koji nije imao hibu? Tako ne radi. Lemi! Rezervu, ali imaš vremena kao sutra ujutru oko 8 da baneš na Avalu? Sjamo posle. I 8 km Avala puta 35. Kao ti viš. Ovo ga ide polako, krivini 2. Znači, jedan upravo prošao, a ide polako, pored krivini trojke, evo sad i pored trojke.
Cvetić. Prvi niz. Ej, ti kažem,